Kako se zoveš? Mila Đorđević. Mila, reci mi kako je prošao test iz matematike? Test nije bio težak, lakši je probni ispit. Kaži mi, si se pripremala? Pa i jesam. Da li si išla na pripremne časove u školi ili negde privatno možda, ili si to sama kod kuće radila? Sama sam kod kuće radila. Kaži mi, kako si prošla jučerašnji test iz srpskog, da li si proverila, pošto su već tokom popodneva bile dostupna rešenja? Da li se plašiš kombinovanog testa s obzirom da je novina ove godine? I reci mi, šta ćeš da upišeš? Gimnaziju dvojezičnu.